produženom boravku organizujemo danas radionicu koja je pod sloganom Dragoj osobi sa ljubavlju. Ne mora to da bude ženska osoba, može da bude i muška osoba. Radionice u organizaciji učiteljice u produženom boravku Lele Đorđević, učenika koji pohađaju produženi boravak, zajedno sa našim učenicima koji borave na prihvatnom centru na 4. kilometru, pripremili su i radili su neke prigodne poklone, takođe i škola kupila neke poklončiće koje će oni pokloniti dragoj osobi.